osjećaš malo na finalu sa ostanekom. Šta si očekivao od tog meča i da li misliš da će, nisam gledao, kažem, učer podcast. Čekaj, s kesim sam pitao, s kim? S ostanekom. Što nemaš s njim finale? Imam finale s njim, a za njega sam pitao kako će mi izgledati. Ne, pitao sam šta si očekivao, šta si očekivao od tog meča, s obzirom da je, Pa kaj, kažem, Miša, kaj možeš očekivati, aj kaj ti meni reci, kaj misliš, kaj će biti ono? Pa nemam pojma. Pa on će me ići sigurno rušiti. 100%. Pa ma da je. Pa da. To bi, e, i šta sad ja radim na to? Pa vjerojatno sprolaš i boksaš. Pa, ko zna je. Jel radite, kak ti napravi? Pa kaj imamo mi Hrvače, bura, imamo Sabu koji hrva brutalno, kaj mi imamo ljude koji hrve brutalno, koji isto me napadaju sa svih, pa nije okej, okay, svaka čast ostanek je opasan lik što se tiče toga, on je zdrilo to i imam mu to u njemu, baš mu je ono, perfektno. Jel ga respektiraš? Pa respektiram ja svakog protivnika, ono, nemam ti ja, ono, respektiram ga kao protivnika. Ne, ono, sad da ga drugačije poznam, možda bi ga respektirao kao čovjeka. Puš, ja ne znam se to voljno s njim, da ga mogu na neki drugi način. Ali svakog protivnika respektiram, ili mi je glupo ga podcijeniti, ne? Svako dođe pobijediti, jebi ga. Ne? On ima ono što ima i sa tim ide pobijediti čovjeka. On će me ići pobijediti na taj, ne bi sa mnom sigurno Bok. Se tuko jed. Da, teško da bude. A možda i bude, ono, znaš, ko zna. A, kažem, nisam pratio jučer podcast, da li se planira i dalje finale? Odnosno, da li će Armageddon održati ta finala? Pa mora se, kad tad pa ne bi ga. Znači, ako nas nebu neke streslo, jebim ti. Pa ne znam, jebote, kak je krenulo ovo, ko zna. Mislim, ja sam bio siguran da će pustiti to u prosincu. Kužiš, ma ha, zato, ma ne, ne zbog kad lockdown. God bude, znaš, gledaj, opet ne sekiram se. Ne sekiraš? Pa šta, što dalje je, to si kvalitetniji valjda, ne stagniram. By the way, ekipa, čestitke, ova kapa, nije bez veze tu, Daniel Bažan je postao KSV Borac, jesi ti to vidio? Bravo, jesam. Znači, momak kojeg sam tu kad je bio Zelk baš hvalio jer je pružao takve mečeve, brutalne, koji su bili na razini kad ih je čovjek gledao, ono ne bi znao u kojoj promociji, možda UFC Bellator, koliko je to izgledalo. Dobro, i isto imaju protivnike sličnog kvalitete i baš su pružili vrhunske mečeve, drago mi je zbog njega, on je finalist inače u 66. Znači imali smo Barbira i Barbir je s kim radi finale? Sa Andi Vrtačićem. E, sa Vrtačićem, tebe i ostaneka, Patrik Čelić, jel tak, sa ovim momkom? Sa malim Bojkovićem. Bojkovićem, uf, to će biti zanimljivo. To će biti dobro, i sad ne znam kakva je situacija sa Bažantom, da li će on moć s KSV-om raditi finale ili će se to nešto... Mijenjati. Ne znam, mislim da će sad on odraditi da upada na ovaj event sad kaj 30. Da, kaj sve 30... Kaj 30? 50 i neki. 58. 58, mislim da je 58, da. Ili 59, da, koji sad mislim, ne... Mislim da, nije ni bitno. Uglavnom da, ali kužiš, ne znam da li će mu kaj sve sad dozvoliti, ne znam kakve su mu odredbe ugovora. Ko, kaj sve ili FNC je bi ga? Oće, evo. Znači moći pa će. Pa nema kaj sve njemu odobriti, FNC mu ima odobriti da ode u kaj sve. U Armageddon, ti si u turniru stari, tebi treba organizacija ova u kojoj jesi odobri da se ti možeš boriti. Kaj nije? Ma ne to, sam pročitao da je Zelg, jučer sam čitao u glasu, mislim da je bio glas Istre, Zelg je rekao da su potpisali novi ugovor na 4 borbe, razumiješ? Ne znam kakav je ugovor, kužiš, nemam pojma. Da, ne kužak ima novi ugovor. A, mora odraditi finale, jebo ga ja. Jebo ga ja, Bažan, jebo ga ja. Ono, kaj sve stoji, okej, okay, buraz, radi ti kaj sve, ali Nino te čeka. Nino te čeka. Stari, Nino je spreman i Nino čeka. Odradit će. Evo, pa mora sve odradit, zna. Kaj odradit, mora. Hvala, Martan.